Ai, Dio. Vidio. Ja duel ne možem da zanijem. Ništa, hvala. Ajmo. Trči, čovjek. Trči! Ustavljamo. Evo svi gore, ajmo svi gore. Gurni ti njega! Uroš je lepo. Ja. Ti bliže vam. Vamo, cigani! Ognjene, daj gol! Bravo, bre! Bravo, Ogi! Ajmo. Ajmo, kinder! Sti srpski! Da li je moguće? Lazo! Jebem! Sedi. Ne vidim ništa od tebe. Sedi, peđe, ne vidim. Ajde, sve. Sad mnogo navio. Sad njihovo lopte. Kako njihovo? Uši, nisam njerozi. Njerozi se nervozi. Pazi se. Oni se kući čika da snima, oni se da... Ajde, Ogi, stigni je. Ide oko nje. Ajmo. Ajde, Jovan. Očekuj, Sale, očekuj to. Rođevi onda padne. Ne. Ne, ruka. Šta radi? Nosi se ovo, nosi. Vidite.
crtek. Dobre, dobre. Bravo. Bravo. Za nas, brate, čekaj. Ajde, Ogi! Brate, ne može. Izgubili smo u polufinalu. Mirno, mirno, mirno! Dobre, dobre, bravo, Duco. Ajde, Duco, ajde, Duco. A, ne može. Ovo je treće mesto. Ovo je kome? Jo. Kurka, nemoj mi se naslanjaš tu. Ja bio na reklami. Ti bolji ti više. 2-2 s Bajerno. Snimao ovu decu. Pa jest. E. Ja. Sada smo sad peti. Treći. Kako treći put? Jebi ga, treći. Izgubili smo polufinalu bez zvezde. Neka. Šta hoće Mikica? Zvrate! Ajde, Ogi, završi! Bravo! Zvrate, ja sam u FIFA. Ajde, Duco, ajde, Duco, bravo! Bravo! Sini! Ali je moguće ovo? Bravo, Luka! Ovo gdje na drugu. Drug, bravo, Sale! Bravo, doktore! Epa. Snimilo je, snimilo je sigurno oko kamere. U Slobodnjaku, dobar, dobar. Oj, vidi ovako. Zbog bakli nismo izbočeni iz takmičenja dalje. Jeste, nažalost, nažalost. Ali dobro, ali bit će još prilike. Nema veze. Ruše, aj, molim te, nema više. Molim te. Evo, molim te, nema više. Evo. Jel si išao? Jel, jel. Jedva. Vino, dobro, dobro. Bravo, Sidi! E, moj Sidi. Da ti kora kad treba zvrnu veliki. U vozu. E, Mikica.
cica. Skoči. Dajmo se. Go. Bravo. Evo da, evo da. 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 Evo, carek. Traži loptu 27, evo ti ga. Daj sad ovom dečku 27. Bravo. Gazi sad, Jelijan. Bravo, Duco, do kraja, Duco. Vidio, pa daj, ne driblaj ga tri puta. To je to, isprve. Ajde, Duco, napolje. Pa, kad smo izgubili. Od van tima ni krivi, ni dužni. Još ovim. Dobro, odbranio golman. Mora i da odbranio nešto golman. Da. Ajmo se. Dokle. U šest minuta. Ajmo, care, reši. Ajmo, Lazo. Bravo, Lazo. Lazo, nestaj, čovječ. Ova tura je najskupnija u finalu. Vidjet ćemo posle protokola, šta bude pisalo. Pročitat ćemo šta kažem zapisnik. Sudija, out, sudija! Evo da dobacuš, bez pritiska, molim. Šest minuta. Završio je u 14. minuta. Ali da, kod vas. Bože. 16.